ću vidjeti. Nemoj da zminiš. Deko, slušaj da se da... To je takav prestup izvrši! Uhvati svoje! Decar! Evo ga sada. Uhvati je na delu! Mrtvaca ona zakopa! Nju vide! Mrtvog sprema sa obrađenim grob! Kako se dogodilo to? Ovako beše. Pošto od tebe odosmo, pošto čusmo tvoje pretnje strahotne, mi odmah s mrtvaca sav prahom etosmo. I dobro otkrijemo telo natrulo, pa na stenu u zavetrinu sednemo da se od njega k nama smrad ne raširi. Iznenada tad sunce nasred neba stade. Sa zemlje vetar diže prah, jad nebeski, pa zakri polje lišće kidajući u šumi. Vi žmireć trplja smo gnev Božji. A kad se silan vihor utiša, eto devojke gde gorko zakuka ko ptica kad ugleda gnezdo pusto bez mladih. I ona, kad mrtvaca gola opazi, jauknu i strašnim kletvama sve proklinjaše, sve one koji to učiniše. Donese odmah suvog praha rukama na telo, izdi žrtvu, pa ga posveti. A mi, kad opazismo to, potrčimo i skleptamo je, a nju ništa ne bi strah. Ona stajaše, baš ništa ne krijući. Ti. Da. Da li priznaješ da izvrši to ili poričeš? Da, priznajem. Taj čin je moj. Ne poričem. Ti. Od teške krivice oslobođen si. A ti, kratko reci, da li ti je bila poznata zapravo? Da. Kako ne, javno je bila razglašena. I ti se drzim zakon moj da povezaš. Ne smatrah tako jakom tvoju naredbu. Ti si ipak smrtno stvoren. Zakoni koji se držah ja nisu od danas i od juče. Ne, večno važe. Niko ne zna od kad su. Misliš li da će ih pogaditi strahujući od tvoje obesti? Ni smrt me ne plaši. Znala sam da mreti moram. Kako ne? Umrem li pre vremena, to kao dobit uzimam. Ko živi kao ja, u moru jada, zar ne bi njemu smrt spasenje donela? Ja neću žaliti ako dočekam takav udes. Ali da sam podnela da moj brat bez groba istrune, to bih žalila. A da smrt ne marim. Pa čini li ti se da sam ludo radila, onda od ludog trpim preko ludosti. Od divljeg oca divlja odaje se čudu ćerke. A ni tvoja sestra nećete izbeći najgoroj sudbini, jer i tvoju sestru okrivljujem da s tobom smisli sahranu. Dozovite i smenu! Duboko mrzim
kad se neko zatekne u zločinu, a hoće da ga opravda, ti prkosiš. Ne, ti se grehom ponosiš. Ti si mi od sestre kći, morala si baš ti moju zapovest da poštuješ. Zar želiš više nego da me ubiješ? Ja ništa. Dovoljna mi je tvoja smrt. Što onda čekaš? Ništa mi se ne sviđa od reči tvojih, ni te svide ikada. A tako ni tebi ne godi moja reč. Kako bih lepšu slavu postigla na otod što sahranim brata rođenog? Svi bi građani rekli da tako misle, kad strah im ne bi jezik vezivao. Imaš svu vlast i možeš da radiš šta hoćeš i da govoriš šta hoćeš. Ti jedina od građana vidiš to. Svi vide, ali ćute, boje se. Ne stidiš se kad od svih misliš drugčije. Sramota nije brata svog poštovati. A nije li brat i onaj što s njim pogibe? Po ocu i po majci brate rođeni. Što Poliniku onda milost činiš bezbožnu kad njega koji Eteokla poštuješ? I Polinik je moj brat. Polinik je dušmanin! Dušmanski zemlju je harao! A Eteoklo je časno branio svoj grad! Smrt za sve iste traži zakone. Ali ne da čestit jednak bude rđavom! Ko zna dole to za sveto smatraju. Ima stvari o kojima naš um i ne sanja. Nikad umre, dušman nije drag. Za ljubav, ne za mržnju, ja sam rođena. I za ljubav, ja dok živim, neće haos vladati. Evo vas! Švacno! Ja nisam znao da dve propasti svom prestolu hrani. Reci, da li priznaješ da i ti bi kod groba ili se zaklinješ da ne znaš? Učini Bela. Ako ona priznaje i ja sam učesnik i nosim krivicu. Nije istina! Niti tebe, ti mi s tobom ja učini to! Ali nije mene stid da budem saukupnica u tvojoj nesreći. Znaju mrtvi čije Belo i grob. Ne volim ono što vole samo na rečima. Nemoj ti mi sad zabranjuješ da s tobom umrem. Ti ne smeš sa mnom umreti. Dovoljna je moja smrt. A što da živim bez tebe kad ostanem? Kreonta pitaj. On je za tebe sve. Ti njega poštuješ. Zašto me vređaš? Da, vređam, ali patim zato ja. Kako da ti pomognem? Sebe spasi. Ne zavidim ti na životu. Sestro, sa tobom hoću. Tamo su naši svi. Ti život sebi tebe. A ja smrt izabrah. Ti živima, a ja mrtvima se te dok svideti. Hoću da s tobom umre. Priberi se, ti živiš. Moja duša je već davno mrtva. Služi samo mrtvim. Te devojke su baš poludele. Sad ova ludom se pokazala. A ova luda je od kako se rodila. Pamet, cara, ujače. Čista ne ostaje u onih koji pate. I nisi čista uma sa zlima zlo kad odabra. Zar bez nje ja da sama život provodim? Ne spominji nju. Više nema nje. Sine, zar ćeš Veredicu ubiti? Za oranje i drugih njiva naći će. Ali nema ljubavi kao njihova što bi. Ja ne volim da sin mi ima ženu s ljubom. Što kad s tebe ruži, dragi Hemone? Suviše me ljutiš, ti i tvoj brak. Razdvojit ćeš
će zarad sina svojega. Bračnu vezu smrt će sprečiti, ne ja. Kako vidim, određena smrt. To i ja vidim. Vodite ih vezane! I zveri beže kad uvide da životu njihovom smrt se priliče. Pazi, stanska mi radimo! Sad me hvate odmah za intervju. Goran je iz Oko, ali ima i treća, i treća stikomitija ima. Ti i ona. Znađo? Čekaj, znači, ove čini, evo je, gledam kako se reaguje tamo. 3 stikomitije se drži, a Goran izdrži 2. Jednu sa Tigonom, drugu sa Ismenom. Gotovo se treće. E sad imamo ovako predlog. Da dođe, i mi imamo i 5. glumicu. Bogovi tebanski, pritecite u pomoć. Dionise, što u tebi stanuješ u gradu devojaka zanosnih, kraj mirnih voda potoka Ismena. Pojavi se. Više od svih gradova ti poštuješ Tebu našu i majku svoju Semelu što gromi ubi. Bože, priteci nam i sada u pomoć, jer na grad naš svali se beda. Dođi. Pomozi. Radost vrati gradu našem. Previše je smrti bilo. Srušeni grad napuštaju svi bogovi. Dokle da živimo mrtvi. Oslobodi nas očaja. Ti, Bože ljubavi, vrati se u ovaj grad pretni smrti. Eto je. Ajde u prvi red. Gospodin Radisavljević, evo nas na jednoj od proba Antigone. Pa kako teku probe? A mi smo sada u fazi koja se zove postavljeni u igrani mizanscen. Glumci vladaju sobom, vladaju svojim psihičkim aparatom, vladaju mizanscenom, uradili su tempa, ritmove, žestoko vladaju onim što se zove događaj Antigone, a pred nama je faza u kojoj ćemo sačekati scensku opremu. Scensku opremu dosta složenu, jer kao što vidite, predstava se igra i na sceni, i na proscenijumu, igra se u gledalištu i duboko u samoj pozadini sale, pošto je Antigona iz trilogije koju znamo, mi smo već napravili, u junu je bila premijera Eshilovog okovanog Prometeja, ista ova ekipa sada radi, ali radi u potpuno drugim okolnostima. Prometej je rađen na sceni u krugu, a ovde smo postavili prostor koji se može nazvati isto tako artolovskim prostorom, modernim prostorom, u kome su gledalci isto zajedno sa glumcima kao i u Prometeju. Znači, držimo se istovetne estetike, držimo se modernog poimanja prostora pre svega, modernog tumačenja događaja i likova i zapravo veoma snažnim koracima idemo ka zaista jedinstvenom svetskom projektu, ka trilogiji. 2 smo predstave već napravili, u martu i aprilu ćemo napraviti i 3, to će biti Euripidove Bahantkinje i Niš će imati nešto što niko do sada imao nije, imaće trilogiju grčkih tragičara Eshil, Sofokle, Euripid. Otkud spoj Artoa i antičke drame? Taj spoj je sasvim prirodan, jer oni koji se bave dubinskom teatrologijom znaju da je Arto, iako je svoj sistem formulisao u prvoj trećini ovoga veka, zapravo bio inspirisan ritualnim pozorištem, bio je inspirisan gostovanjem jednog pozorišta koje je blisko grčkom tragičkom pozorištu, balijskom pozorištu. To je pozorište u kome se događaju rituali života i smrti, ljubavi i smrti, rituali rađanja i umiranja, i Arto je upravo time podstaknut, počeo veliku demontažu građanskog pozorišta, tako da je taj spoj pre svega prirodan, logičan, a to je s jedne strane, to je što bi se reklo sa stanovišta istorije pozorišta. Što se tiče onog drugog dela, jer pozorište nije samo
ontogeni sistem zatvoren do samoga sebe. Ova mlada ekipa školovnih glumaca, svi su ovi akademci, i ovaj tim režije, koji su isto tako svi školovani ljudi i akademci, dali smo sebi zadatak da pravimo pozorište 21. veka i mi to postižemo. Hoteći da spojimo vremena, naša procena je da je 5. vek pre nove ere formirao bazu svih mogućih znanja čovečanstva, i matematičkih, i filozofskih, pa i pozorišnih. Mi prekoračujemo vreme. U pozorištu kao sistemu ne važi astronomsko vreme, ono koje se meri časovnicima, važi ono vreme koje vlada snom ili vlada kosmosom, i otuda spoj najmodernijih naših pozorišnih otkrića i osnovnih arhetipskih pronalazaka tvoraca pozorišta. Ili to pozorište do krajnjih granica? To jeste pozorište do krajnjih granica, pa bih čak rekao i iza njih. Pokušavamo da proniknemo u stvari koje se protive ili su, možemo reći, koristeći jednu reč ruskog formalizma, koje su zaumne. Jedan čudesni proces koji mi kontrolišemo svakoga dana, prijavljujemo svi, i glumci, i scenograf, i svi saradnici, i ja kao reditelj. Mi ovih meseci sanjamo čudne snove i naši snovi su uključeni u rešenja. To su snovi o smrti, to su snovi velikog očaja i velike nade, tako da mislim da je pitanje izvanredno. Rekao bih da se ovde događa pozorište koje ide i iza granica uma. Nimalo slučajno ljudi toga vremena, veliki umovi toga vremena, od Eshila i Sofokla, Fidije, Heraklita, preko Herodota, Anaksagora, Empedokla, mislim da su pravili jedan veliki prodor iza granica razuma i dobacili do čovečanstva veličanstvena saznanja koja nama povremeno izmiču, a kojih se mi evo sada opet, zahvaljujući pozorišnom sistemu, glumi, pozorištu, pokušavamo da setimo da bismo vratili nadu ovom zaista stravičnom očajničkom snu. Koja ekipa glumi? Ekipa, i to je veličanstvena stvar, koja je napravila Prometeja, evo sada pravi i Sofoklovu Antigonu. To su mladi ljudi, ima ih 4. Goran Milev, nekadašnji Prometej, sada igra Kreonta. Antigona igra Slađana Vlajović, igra je Okeanidu u Prometeju. Zorica Stefanović bila je Okeanida i Ija, sada je Ismena. Nikola Protulipac koji je igrao Hermesa u Prometeju, evo sada nam igra 2 uloge, 3 zapravo, igra jednog stražara, igra mladog Hemona i izvanredno zanimljiv lik Tiresije. Ista je to ekipa i ja sam skoro formulisao na jedan jednostavan način, kažem, 4 niška klinca držat će 3 genijalna svetska tragičara na repertoaru. Sećamo se scenografije iz Prometeja, nešto što ovaj grad još nije video. Hoće li nešto slično biti i u Antigoni? Kako da ne? Prometejeva scenografija je rođena iz jednog ispitivanja odnosa elemenata talesovske vode, krugova pitagorejskih, a Antigona nastavlja dalje. Sve ovo što vidimo ovde na sceni, ovaj pod, bit će pod vodom. Kada publika bude ulazila u salu, ide muzika koju je napravio Bane Radojević, komponovao izvanrednu muziku i sada kao i za Prometeja, sve je to pod vodom. Potop je počeo, hoćemo da kažemo. Zidine pozorišne, publika će prvi put vidjeti koliko ogromnu salu ima, tu nema kulisa. To su zidine srušenog grada Tebe, vidite kakve su zastrašujuće kao svi srušeni gradovi i naši, nažalost, a i svetski. Onda u ovom delu ova staza s ovim ostrovom odvodit će nas ka zadnjem zidu gde su štitovi, njih će raditi Vlada Ašanin, odatle će dolaziti Tiresija i mlada naša glumica, čiji smo monolog videli, Smiljka Jovanović. Čitav taj prostor će biti veoma, veoma čudan i omogućit će i publici i glumcima da učestvuju u ispitivanju jedne stravične teme, a to je tema koje su granice bezume u ljudskom svetu, dokle nećemo umeti da koristimo Prometejev dar, Prometejeve darove. Oni su nada, oni su ljubav, oni su vera u ljudski razum, u ljudski um. Publika će imati još nešto značajno, to želim da podvučem, i ljudi Niteksa, i ljudi Nisala, i ljudi Vulkana. Tehnolozi našeg grada su nam pomogli. Mi ćemo ovde koristiti moderne materijale, polijestre, aluminijume, Stanišićeve, koristit ćemo iz Vulkana
pod koji će morati da drži tu vodu na sceni. Koristit ćemo veoma moderne, do juče u embargu, metalastog tipa materijale koje je lansirala Mirjana Marić. I ovo će biti, Antigona će biti predstava o kojoj ja odavno sanjam, a ta je da pozorište mora biti na tehnološkom nivou svoga grada, inače kaska za njim. Toliko ako ove reči objašnjavaju prostor koji će se ovde događati. Premijera je? Premijera je u subotu, 12. novembra. Normalno mi ćemo 11. i 10. i 9. igrati za publiku. Želim da moji glumci imaju komunikaciju sa publikom. Prva publika će nam biti svi, i dekan, i profesori, i postdiplomci, i studenti sa anglistike. Oni su nam bili na Prometeju. Veoma lepo sarađujemo sa njima. Očekujemo ih 9. u 19:30, a premijerci će u subotu dočekati, ja mislim, stvarno značajan dan u istoriji, ne samo niškog, nego i srpskog pozorišta, da u jednoj sezoni idemo Eshil pa Sofokle i, kao što rekoh, ubrzo ćemo imati Euripida. Puno uspeha i vidimo se na premijeri. Hvala, vidimo se sa zadovoljstvom.